Vozi me ko Fefe, a zove me Bubu. Kako neki ljudi ne razumeju da kada pijete vodu da ne mogu da ti odgovorim. Ne mogu. Danas sam odlučio da ne radim ništa. Danas sam odlučio da izgledam... Ne znam ko ne zna za taj meme. Meni je jako žao. Ne mogu. I cannot. I can't. I couldn't. I do not could do. Ugojim se abnormalno. Opet, naručuj hranu. Ne spremaj ništa kući. Idi u teretanu. Smršaj. Čim smršaš, odmah se goji. Dokle više, dokle. Zašto moj karakter nije takav? Zašto moj karakter nije takav? Da prosto momente kada smršam, kada dovedem svoju formu u red, samo nekako nastavim. Ovo su neki dusi. Evo, sad mi Bol šalje obaveštenje. To je poručbina. Dobro. Zašto prosto ja nemam tu vrstu karaktera da momenta kada dovedem svoje telo do savršenstva ili približno savršenstvu, prosto ne nastavim i održavam ga. Naprimjer, pojedemo nešto nezdravo petkom. Naprimjer, samo petkom jedem nezdrave stvari. Ne. Sad u svom ovom ludilu, ja mislim bi trebalo da dobijem orden što sam pomfrit spremio kod kuće. Aj, realno. Ovo je ekstremno zamrznuti pomfrit koji će vjerojatno da se prži jedno 2 sata, ali that's okay. Pomfrit is a pomfrit. Inače, krenuo sam da gledam Conjuring. Sve delove. Znači, bukvalno sam napravio maraton filmova sam za sebe i jako mi je lepo. Trenutno me ne interesuje socijalni život. Interesuje me isključivo da budem ispred laptopa. Opet me neki dusi napadaju. Samo želim da budem ispred laptopa i da gledam filmove i da ne radim apsolutno ništa. Bi rekla naša Ceci Ražnatović, kada je bal, neka je maskarada. Ovo je zapravo jedini unboxing koji ja mogu da uradim. Dakle, imamo jedan jogurt, humus, imamo kuni dževrek 1 i 2 i Snickers pecivo koje se sakrilo. Ne želi da bude pojedeno. Inače, gledam Anabel, nemojte mi pridikujete što ovako blizu snimam. Evo, pokazat ću što. Ne postoji ružnija majica, ajde, znači složili smo se sve okej. Pitam nešto režisere Conjuringa. Da li ste vi, ste normalni? Kako možeš napraviš jedan deo filma da bude normalan, a onda drugi deo da totalno sjebeš, pa onda treći deo napraviš vrhunski, pa onda opet... O čemu se radi? Znači, what's going on? I don't understand. Ja sam inače film fanatik. Od malih nogu beležim filmove, pišem, znači od 1 do 5 dajem ocene, komentarišem. Nije mi jasno kako jedan deo napraviš da budeš fantastičan, onda usereš sve. Kako? Sestra mi je zašla u bliz ženi, a gdje je bliz žena? Tu su i napoli takine. ASMR. Dajte još malo ASMR. Ja sam htjela bude kao emoji. Znaš na koga me podsjeća? Ali sam pretjerano talentovana i onda Okreni mi ga samo. Znaš na što me podsjeća? Na one... to je neki crtani. Ljudi kao sa roštilja. Onaj crtani je... hoće pad. Ovako, dragi moji, izgleda kada neko tuđi autorski rad krade. Kad je neko viterijanac 9 godina. Znaš, kao ja pravim ovdje ovaj batak godinama, on kao, daj mi malo kao četkicu i snimi me malo da ja sad, znaš, da se vidi, kako da ga ja farbam. Evo, ovo je final touch. Boro farba moj batak. Barbecue. Kad bi ga pojela? Ne. I Marina ako bude tela da grize to, samo da znam da ima čačkavice. Da se ne ubode u nepce.
Ali ovo je bukvalno real or cake. Da ima is it cake or is it steak? Ali bukvalno sad sam mu dodao taj final touch. Yes. Bukvalno mu je falilo Ovaj to. batak ne bi bio batak bez tebe. Ne, iskreno. Šta radi ova budala tamo? Ne, to budem li videla negde. Šta? A Ivana, jesi vidjela? Čekaj, ja Kako prijatna žena. Bukvalno jako prijatno. Eto ga. Bože, znaš da se tako jedna žena ubila? Kako, Kad si ovako- zabila kad glavu imala sebi to- u batak. Ne, imala je tortu i ovako dve drugarice su... Ajde, obrći pile. Gledaj ovo, molim te, kao ona Fantastično. mast iz ovo ne bi pojela nikad. Još jedan batačić. Znači, ovo je još slađe. To ćemo i se da napravimo. Nemoj da kažeš ljudi. Neću. Mama batak. Beba batak. Beba batak. Zatvorili stepen vajat. Okreni ga samo. Kakav stepen vajat, vidi ovo. Njima treba kao dođite za 15-20 minuta. Ili kao, dođite, već je batak. spremno. Nekad prosto nije okej. Šta si rekla? Imamo ti ne, mi da. Ja sam ovo jedan drugo. Pa ovo je lepljivo. A uvek je bilo, 3-4 sata. Isto tako nekad za dinar. Da, bilo mi je... Da mi je bila kiselija. Nije kisela, je bolje sada. Kiselija je bila sada. Umanjili su na kvalitetu. Ne, nego ću vjerojatno jeo malo kroz jaja. Kao s krasticom i sirće tamo. Slušaj. Ste bananice? Uzimaj si Dora tortu. Nikoli za rođendan i tu se Marina i ona sađe da uzmu bananicu ili nugat. I na kraju Marina dođe i kaže neka uzmi bananicu, drugarica voli bananicu. Jesi rekla bananicu u množini ili... Ma neka, drugarica voli bananicu. Nisi ispričao nikome, sam rekla nikamo. Ajde ti, evo ti ispričaj, A ne sviđa Evo ti mi se kako ispričaj. ti pričaš. Ne, evo ti Ne ispričaj. sviđa mi se kako Evo ti ti telefon. Ispričaj ti čovek, ispričaj ti. Ali ispričaj da je bio čovek koji htio da nam pomogne. Evo, snimio sam pa nek čuju ljudi. Tebi si ti dečko koji sluga sad sve sa kasa. Samo ti kaže, ako prestanete se smijeti, samo se sjeti kako se ja glasno smijem i koliko to. Onda ti ispričaj zadnji deo. Ali pomeri čoveka. Morate da krenete da se smijete. Morate da krenete da se smijete. Aj smijeti se. Hoćeš da se pomeriš od tog toalet papira. I ti uložaka. Cijela isti. Koji je najbolji toalet papir po vama? Preporučite. Perfex možda? Kažite nam. Ceva. Čekaj, kako je ovo cela, izvini. Je li sobu jedan? Je li odronu? Vidite ruku. Ajde, moj. Bože, ova pila vodu, ova pila jednu čašu vina. Ova peva. Da raskinem s njom. Od sece. Moja drugarica Sandrički završila pravni fakultet, doduše završila ga je pre 3 meseca. Ali nema veze, ko čeka taj dočeka, ja sam je uzao ovo lepo cvijeće. A ti koliko je ovo slatko, ovo je pravi polet. Ko meni, ja njemu i tako. Izvini, kakav ti je to kimono? Kako se radi? To je haljina i second hand za... Ja, hvala, dobit ćeš flašu vina za džabe. Ajde. Jel si se obratovala da vidim? Da, Šta ti je za faks? Ko je ovo? Završila? Ko je? Mora se završila sam faks Pre pre 3 godine. meseca. Da. Pre 3 meseca si ga završila. Apsolutno nećeš reći samo Znači, pre godinu da lažne Tačnije pre informacije. godinu i 2 meseca. Apsolutno nisam nezahvalna, nego nisam znao kako ljudima da objasniš da nisi znao da sam završila fakultet pre godinu Ovo nije lala, i 2 ovo će ti ceta meseca. pomiriši. Stoko nezahvalna. Koliko koštalo? Dnevno, koliko se vi voli, vidite to je. 500. Nije. Kao iskusni degustatorin, kao seljaci. Kao seljaci. Čekaj da uhvatim tvoje ruke. Baš je lepo.
susrećeš da kažem ti Ne, baš je lepo. Je lepo? Baš je lepo. Ne, zato što... Ima što kažeš za vlog? Ko je to? Vlog, budala. Kada vlog, brate, ubijete, sve vlogom. Vidite mojih ruku dela. Pa gdje je ova budala? Gdje si? Aha. Ma ne interesuje me šta se, samo da izađem iz ove kuće. Gdje ti ovaj fit? Gdje ti ovo? Šta si pristao? Na tebe. Šta ćeš biti? Ne znam. Mislio sam da ćeš ti to smisliti. Ti ništa nisi. Hoćeš da damo neku modricu da napravimo. Ne, imaš 20 minuta. A ovaj Pa ovo pancir... bukvalno za 10 minuta mogu ti napraviti modricu. Pancir, evo, budi neki bodyguard. Ili... Pancir, budi bodyguard. Kad te neko ponudi da ti napravi modricu, znaš, nije baš. Hoćeš? Kao, šac. Ajde nešto za vlog. Nešto. Jedan tami! Ljudi, prebili su me, branio sam se, ali su me prebili. Mene. A prebili me, bre. On me prebio. Pogledaj ovo. Razvalio me. Če si mu? Samo se veži, molim. Da rekao ne. Vraćam se iz izlaska, toliko sam gladan, ljudi, ja sam jeo, bukvalno samo sam doručkao i to sam doručkao pola kilograma hleba sa humusom i jedne kisle mleko penisa uz brdo, izvinjavam se. Da, sad razmišljam da tako smandrknem jedan poklon kačkavalj, idem na kartu ovako da me vide, celog slomljenog, kao da sam doživio udes i da mi daju besplatno. Što da ne? Da se sažale, imao sam tešku noć. Ali pre tog jela ja moram da počistim ceo stan, pošto je ceo stan u krvlju. Da mi vidite lepo. A ne, vidi se ovdje lepo. Ova rešetka buni. Jebote stepenice. Znači, ko ih izmisli? Nisu mogli da izmisle stepenice koje se kreću. Mislim, izmislili su, ali realno takve stepenice treba da postoje svuda. Jebote život. Koliko je appropriate od 1 do 10 da se ovako pojavim ispred stepenog vajeta? Mnogo mi se jede pogovan kačka. Ne znam kad bi stavio... Ne bi to bilo to kad bi stavio kapuljaču.